Veliki rov. Ono što mi sada treba je šetnja šumom. Idem po malog groma. Hej, mali grome! Valjda se lepo provodi. Izgleda da mu nije stalo do šetnje sa mnom. Pa dobro, sam ću ići. Ispričat ću mu večeras. Kakav pogled! Volim šumu. Zdravo, veverice! Radit ću sve ono što ne mogu da radim kada sam sa malim gromom. Zdravo, Pumo! Ko je to? Hej! Ko je to? Dobro. Je li sad gotovo? Ne možeš da se sakriješ od mene. Kogod da si, na kraju ću te uhvatiti. Kuku! Ovo, mali sijukse! Gde je sada? Ovde sam! Ovo ti ne ide najbolje, zar ne? Stvarno, ne možeš da me pobediš. Stvarno, a kako ćeš me naći? Taj mališan se igra sa mnom. Kako li se on tako brzo kreće? To je rov. Mora da se mali mangup krije u njemu. U redu, dosta mi je ove igre. Konačno. Ove sezone jazavci izgledaju baš čudno. Hej, pa ja nisam jazavac. Ja sam sijuksa, sijuksi se nikada ne predaju. Što radiš? Već si se umorio, zašto se ne predaš? Kako to izvodiš? Je li to neka magija? Ako hoćeš da doznaš, morat ćeš da me uhvatiš. Već je nestao, ne razumem. Sada, kojom stranom da krenem? Ovo postaje komplikovano. U redu je. Vratit ću svoje tragove. Napravio je budalu od mene. Ajde, mali sijukse! Čekam da kreneš desno! Ili levo! E pa sad mi je stvarno dosta. Dobar si, mali sijukse. Sada si na dnu velikog rova. Srećemo se kada budeš izašao odatle. Ako ikada izađeš. Našao sam tvoje rovove, a naći ću i tebe. U redu, evo sam, baš je bilo zabavno. Ovo je tebi zabavno? Uplašio si se, zar ne? Pa dobro, možda samo malo. Ja sam Jakari, a ti? Kako ti uspeva da budeš na više mesta u isto vreme? Jednostavno, samo ti treba partner. Blizanci? Da, ja sam Šećerko, a ja sam Medan.
Moj rep je gore, vidiš? A moj nije. Vas dvojice ste mangupi, ha? Da vam se ne razlikuju repovi, ne bih znao ko je ko. Dobrodošao u naš veliki rov. Ti si naš novi najbolji prijatelj. Živimo sa roditeljima nedaleko odavde. Jednog dana smo se igrali tu u blizini i upoznali smo prerijske pse. Jednog dana su se ocelili, a mi smo prisvojili rov i napravili tunele za nas. Sada tu čuvamo met i voće. Mama voli da nas stalno kontroliše, pa mi se ovdje skrivamo i radimo što nam god padne na pamet. A to je uvek zabava. Oj! Kada smo te ugledali, palo nam je na pamet da se šalimo s tobom. Obećaj da nikome nećeš reći o ovom. Časna reč. Medane, gde ste vas dvojica šaljivđija? Mama nas traži i neće moći da nas nađe. Ovo mi se uopšte ne dopada. Kada ne mogu da ih nađem, to znači samo jedno. Da planiraju neki nestašluk. Baš lepo što si došla. Gde su deca? Kako to da nisu s tobom? Siguran sam da je na tebe bio red. Na tebe ne može da se računa. A šta u stvari radiš? Jeo si med, je li tako? A ne, uopšte nisam. Nemoj da lažeš. I još ti je razmazan po njušci. Vidim, pa jedina stvar koju mogu da uradim je ovo. Trebalo bi da se vratite svojim roditeljima. Pa da nam drže predavanje, ne dolazi u obzir. Bolje da požurimo. O, ne. Kuku, tata, ovamo! Ej, vraćajte se, balavci jedni. Mama, tu sam. Medane, smesta izlazi odatle ili teško tebi? Šećerko, da si se dovukao ovde ovog trena. Tata Meco, ne možeš da me uhvatiš. Sad sam ljut, šta se ovde događa? Ne razumem, bio je ovde malo pre. Tu sam, mama. To nije smešno. Nemoj da bežiš. Ej, mama, gde ćeš? Pa ja sam tu. Ako nastaviš da se kriješ, kaznit ću te. Nemaju pojma da se ovdje krijemo. Baš je komično. Roditelji su vam pobesnili. Zar ne mislite da je dosta? O ne, rov se ruši. Za sve si ti kriv. Da si pazio na svoju Moju decu. decu, sad su moja i nisu dobra, pa bojim se da su to i tvoja. Mama. Tata. Tako sam se uplašio. Medane. Ko je ovo? Mogu da objasnim. Tata, mama, u pomoć! Kamenje mi je zatrpalo izlaz i ne mogu da izađem, izvucite me odavde! On je ispod nas. Moramo brzo da ga izvučemo, ponestaćemo vazduha. Sklanjaj mi se s puta, mali sijukse, moram da kopam da bi ga izvukao. Nema vremena za to. Moramo naći specijalistu za kopanje. Setio sam se, znam, prerijski psi. Oni su brzi kopači. Nastavite da radite, odmah se vraćam. Požuri, jakari. Mali grome, treba mi tvoja pomoć. Imaš sreće, baš sam juče video celu porodicu prerijskih pasa. Tu ste. Treba mi vaša pomoć, to jest mom prijatelju Šećerku. Šećerko, mali meda, svakako da ćemo ti pomoći, on je i naš prijatelj.
Stvarno si preterao, nikada nećeš izaći odavde. Šta je šećerko? Za nas ne prepoznaješ? Wow, današnji jazavci stvarno čudno izgledaju. Dugujemo vam zahvalnost. Ma nema na čemu, samo nam je trebao par prerijskih pasa. A vas dvojica, nadam se da ste naučili lekciju. Lekciju, da, mama, da. Obećajte da više nikada nećete silaziti u te tunele. Obećavamo, mama. Misliš da će održati reč? Nikada više nećemo ići u tunele. Ne znam zašto, ali nisam baš siguran. Ovi mališani se neće promeniti. Hajde, idemo, vidimo se, momci. Bilo mi je zadovoljstvo. Kada sljedeći put budem išao kroz šumu, bit će bolje da povedem i tebe.